Dobroveče. Moje ime je Marko Stepanović. Pred poslanicima Narodne skupštine Republike Srbije ove sedmice nalazi se set zakona iz oblasti bezbednosti, među kojima su i izmene i dopune zakona o bezbednosno-informativnoj agenciji, zakona o vojsci, kao i predlogu zakona o vojnom obrazovanju. I ovi zakoni se, kao i mnogi pre njih, donose po hitnom postupku, pa se postavlja pitanje da li Srbiji preti neka opasnost ako se bezbedonosni zakoni donose po ubrzanoj proceduri? Kakve su prednosti i mane donošenja ovih zakona? U kakvom je položaju naša zemlja kada je reč o bezbednosti u regionu, ali i u novonastalim svetskim političkim okolnostima? Večeras govori nekada najmlađi načelnik Generalštaba Vojske Srbije, a danas potpredsednik Narodne stranke, general Zdravko Ponoš. Vreme je za razotkrivanje. Gospodin Ponoš, dobroveče, dobrodošli u razotkrivanje. Hvala što ste se odazvali mom pozivu i pozivu naše televizije. Dobroveče. Vi ste svakako dobar sagovornik za ovu temu, a tema je dosta široka. Set bezbednosnih zakona je u Skupštini Srbije pred poslanicima i nekako mnogo toga imam da vas pitam po povodom onoga što se dešava u Skupštini ove nedelje. Pa da krenemo od jednog dela koji sam ja imao u najavi. Zašto se zakoni iz oblasti bezbednosti donose po hitnom postupku? Dakle, i nije to prvi put, ali za neke druge zakone možda i možemo da shvatimo zbog čega je to ubrzana procedura, ali ako je to, ako se to odnosi na bezbednost, da li to znači da je Srbija u nekakvom vojnom problemu ili bezbednostnom problemu, ili je to prosto već manir ove vlasti u poslednjih nekoliko godina? Pa ja ne bih rekao da postoji nekakav objektivan bezbednostni razlog za to. Pre svega se pretpostavljam radi o maniru, kako ste vi rekli, kako ova vlast pristupa zakonodavnoj problematici, a i o metodologiji kako se zakoni donose. Kad vladajuća većina glasa na znak pištaljke, onda je normalno da i zakoni budu po hitnom postupku, jer sve je onda u tom maniru, kao trčanje na 100 metara. Dakle, mislite da je to ipak sad jedan već usklađeni sistem, kao i ovaj koji se odnosi recimo na amandmane koje vladajući poslanici daju na predlog vlade, što Absolutno. Je jedna novina. To služi za krađu vremena, naravno, i opstrukciju parlamentarnog rada, isprečavanje opozicije da kaže šta misli. A ovo drugo pomalo doprinosi dramatizaciji svega u ovom društvu, jer samo kad je tako dramatična atmosfera, onda neke stvari možda mogu da promaknu što ova vlast čini, a čini mnogo toga što nije u interesu ovog naroda. Da vidimo, kada je reč o tim zakonima, ima njih dosta, dakle ja sam povadio sve, ali ćemo redom neki ili bar najvažnije pokušati da pređemo, da vidimo šta nam oni suštinski donose, dakle šta donose čitavoj toj bezbednosnoj strukturi, pa eto, ajde... Ima ih 13, ako sam ja dobro primetio, ali neki od njih su sasvim tehničke prirode, da se radi o potvrđivanju nekih memoranduma o razumevanju sa nekim državama, i to su tehničke stvari. Suštinski ima, rekao bih, 6 zakona koji su posebno vredni pažnje, ili 7. Ja sam u najavi rekao da vidimo koje su prednosti, a koje su mane. Svakako ćemo proći pojedinačno neke od tih zakona, nećemo stići sve, ali ove koje ste rekli da su najvažnije svakako moramo proći. Pa bih ja, eto, da krenemo prvo od obrazovanja, što nekako bi možda je bilo najlogičnije. Vi svakako imate dosta iskustva iz tog dela. Kako vam se čini taj predlog za dopunu zakona o obrazovanju? Pa on je ovde prenaglašen, ja bih rekao. Inače, ceo koncept vojnog obrazovanja, kako ga već danas imamo, a to je nasljeđe, ja bih rekao, i od prethodne vlasti, nije to samo greh sadašnje vlasti, je malo promašen u odnosu na potrebe ovog društva i ovakve vojske. Kao i mnogo šta kod nas, sad je tendencija da se stvari uređuju za potrebe nekoga ko nije centar tog sistema. Tako i taj zakon o obrazovanju ne bavi se suštinski potrebama i interesima odbrane zemlje, a samim tim i vojske koja za to služi, nego uređivanjem odnosa među zaposlenima u vojnom školstvu, njihovim pravima i nadležnostima, rangiranjima,
Ceo sistem je predimenzionisan, ja mislim, i neprimeren ovolikoj vojsci i njenom ustrojstvu. Recimo, koncept srednjih vojnih škola, vojne gimnazije. Mislim da je to prilično neracionalna investicija. Ako imate atraktivnu vojnu profesiju, solidno plaćenu, ako je to zanimanje na ceni kao što bi trebalo da bude, onda nema potrebe da investirate u srednjoškolsko obrazovanje, u vojnu gimnaziju. Ljudi koji završe neke druge gimnazije će aplicirati za vojne akademije, ako je to dobra profesija, dobro plaćena i omogućava solidnu karijeru kasnije. Ako se unaprijed pomerite s tim da to više nije tako atraktivna profesija, da nije dobro plaćena i da ljudi ne vide sebe u tome, onda idete na to da lovite decu od 14 godina, da ih dovedete u vojne gimnazije. To, socijalna funkcija je naravno jasna. Bila je prisutna i u staroj Jugoslaviji da se omogući školovanje sasvim pristojno i da to bude džabe za one koji to sebi ne mogu da priušte. Ta dimenzija je jasna kad imate tako veliku vojsku. Ali za ovako malo vojsku ja mislim da taj sistem srednjih vojnih škola je promašen. Ovdje se čak ide i korak dalje, osim što se vraća sistem srednjih vojnih škola kakav je na neki način i postoji. Uvode se neke mešovite, što je potpuno novina, što nije u zakonu baš ni objašnjeno. Nije mi jasno o čemu se tu radi. Onda vojne akademije koje, čini mi se, školuju kadrove u ovom momentu, ne shodno potrebama ili projekciji potreba vojske, nego po nekoj inerciji shodno raspoloživom nastavničkom kadru. Tako možemo doći u situaciju u kojoj je svojevremeno došla Bugarska, da u jednom momentu shvatio da ima dve generacije potporučnika koje im ne trebaju, da po završetku akademije da ih pošalje kuće, da traže posao neki drugi. Ili da dođemo u situaciju kako je sad, koliko ja već razumem, i policija, da kad neko završava neke policijske škole, da nema garancije da će raditi u policiji. Čemu to onda služi? To se često dešava u nekim drugim oblastima, ali evo, izgleda da je stiglo i do vojske i do policije, pa se tako i veći broj, recimo, ljudi iz oblasti u kojoj sam ja školuje, pa na kraju traže neke druge poslove, ali za vojsku to dosta neobično. Apsolutno. Pomenuli ste, odnosno sami negde postavili pitanje da li je to, iako je još uvek atraktivno zanimanje, jeste li to atraktivno zanimanje u ona vremena kad ste se i vi školovali i u vreme kad sam ja bio dečak, tad je to bilo velika čast. Kažem, otac smo vojno lice, to je bilo. Kako je po vašim nekim saznanjima danas interesovanje za školovanje na Vojnoj akademiji? Pa bolje nego što je bilo izvestan broj godina unazad, ali bojim se da je tome više doprinao nekakav dobar marketing kroz ove televizijske serije koje su popularizovali tu profesiju, nego što je suštinski unapređen položaj vojnika i podoficira i oficira u vojsci. Na kraju krajeva, to je očigledno iz aktivnosti vojnog sindikata koji s pravom ukazuje na neke stvari. Tako da, suštinski, to nije toliko atraktivna profesija. To je profesija u kojoj ti mladi ljudi relativno brzo dožive razočarenja i to je nešto što bi trebalo da služi malo širu društvenu pažnju. Mogu oni da prave šarene parade i da ministri se slikaju i da viču da je to najbolji deo našeg društva i to se ne vidi kroz to kako i koliko se ulaže u tu vojsku i kadrove kvalitetne. U stvari, ulaže se čak na pogrešan način. Ovaj sistem vojnog školovanja je napravljen tako da tim ljudima daje i dodatne diplome koje ih odmah praktično izbacuju na tržište rada. Kad oni se vrlo brzo razočaraju posle godine u službi ili možda kad shvate da već odmah ne trebaju po završetku, oni imaju diplome da odmah nađu neki posao u civilstvu. To može neko da kaže, pa super, oni su već spremni da nađu neki drugi posao. Ali to nije interes sistema. Sistem treba da štiti sebe i da omogući pristojan život tih ljudi, a ne da ih odmah spremi da napusti taj sistem. Ako je neko artiljerac, onda mu ne treba dati neku drugu diplomu da sutra odmah traže neki posao, nego treba da ostane u vojsci izvestan broj godina, a onda ga pripremiti za neki civilni posao kroz neku prekvalifikaciju sa godinu ili sa 6 mjeseci, da ne bi sutra završio na ulici, iako je i dalje radno sposoban, ili da ne bi završio u nekom miljeu koji svakako nije pristojan i primeren za nekoga koji za sebe ima vojnu karijeru. Kako se vama čini sam smer u kom ova vlast od 2012. pa evo do danas, a i vidimo u nekoj perspektivi planira da vodi i ovaj sektor o kojima danas pričamo i na taj način uređuje neke zakonske predloge, ali i u nekim drugim životnim oblastima. Držat ćemo se naravno i ovog dela, ali možemo malo i proširiti priču. Dakle, u kom smjeru ova vlast vodi državu? Ima nekoliko obeležija. Ja mogu malo više da kažem o ovom bezbednostnom sektoru. Nešto više znam o tome, ali slažem se s vama da je to jedna generalna tendencija. A to je da se zakonski stvari uređuju na način da oni se ne bave
suštinom u vojsci se ne bave vojskom, nego se bave onima koji na vojsci zarađuju. Tako i jedan deo ovih zakona se bavi pre svega interesima vojno-industrijskog kompleksa, lobija, mešetara, trgovaca, zapošljavanjem partijskih kadrova. Tako dolazimo do sledećeg obeležja većine tih zakona. To je da se centralizuje sistem odlučivanja na politički nivo, znači i centralizuje i podiže na politički nivo. Ministru se daju veoma velika diskreciona ovlašćenja i to služi dvema stvarima. Prvo je to da on odlučuje o svemu i na taj način se kupuje lojalnost, a s druge strane to postaje prilično nekompetentno odlučivanje. Postoji politički nivo koji treba da se bavi političkim stvarima, ali ne da se bavi onim za što treba struka, treba neka škola. Naši ministri nisu išli u te škole, neki su, ne znam, završavali neke zanate. Nemaju tu vrstu kvalifikacije, onda im date ta ovlašćenja da uređuju odnose u generalštabu, u vojsci, u BIA, da oni odlučuju o tome ko će biti primljen na posao bez konkursa, metodologija unapređivanja, kriterije nisu važni, koga će poslati u školu, kako će ga rasporediti, koliko će mu platu dati. Na kraju krajeva i ovim zakonima o vojsci i odbrani govori se o tome da neke prinadležnosti koje se tiču toplog obroka ili regresa ili tih, ajde da kažem, neke vrste stimulativnih kategorija, oni tu pišu, ali usput i kaže to nije zagarantovano, bit će ako bude para. Kao što i kažu, ta nekakva neko dimenzionisanje plata, nije ni to garantovano. Ako ima para u budžetu, bit će. Ako nema, to možda bude i manje. Tako se ne uređuju ozbiljni sistemi. Pa tako se ne vode ni mesare. Rekli ste da se ministrima, odnosno u ovom slučaju ministru vojske, daju dakle velika ovlašćenja. Nešto ćemo kasnije pričati i o zakonu o BIA. Tu se takođe direktoru BIA daju mnogo veća ovlašćenja nego ranije ovim izmenama i dopunama zakona. Ali ono što mnogi ljudi primećuju iz političkog života, iz civilnog sektora i mediji, jeste da su ta tri ključna čoveka, ministar policije, ministar vojske i direktor BIA, zapravo najbliži saradnici predsednika države. Da li to znači da i dalje ta takozvana ministarstva sile su dominantna ili prosto ih ova vlast vidi kao najvažnije pologe svoje moći? Ko zna šta je to? Možda bi neki ljudi koji imaju neka druga obrazovanja iz oblasti psihologije mogli to bolje da objasne od mene. Možda je neke fascinacije i neizživljena detinjstva, fascinacija sa takvim stvarima. Da li je to posredi ili nešto drugo, ne znam, ali u društvima kakvima mi težimo, to nisu najvažnije stvari. To su važne stvari, ali suštinski, ne ovako manifestaciono sad. Da su to ljudi koji imaju najviše medijskog prostora, a ovamo im u stvari se urušavaju ti sistemi. Pa Vučić je bio najgori ministar odbrane. Ne znam koliko generacije unazad. On se čovjek uopšte nije s tim bavio. I onda su bili neki koji su pokušavali tu nešto da rade, prilično nestručno. I onda je sad ovaj čovjek koji se bavi odnosima u regionu. Pa ministar odbrane bi trebao da se bavi ozbiljnim stvarima, a ne da potpaljuje požare računajući da to može da ugasi neko drugi i zaklinjući se na lojalnost svom šefu. I to je najvažnija stvar, da se on kune na lojalnost šefu. Pa nije to posao ministra odbrane. To je možda u partiji važno, ali u samom ministarstvu ili u vladi Republike Srbije ne bi trebalo da bude, je li tako? Ali imamo i tu situaciju da takođe taj ministar vojske ne može da dođe u susednu državu. Šta nam to govori kada je reč i o samom kadru koji je izabran od strane vlade ili već od strane vladajuće partije, ili nam to govori nešto o problemima koje imamo sa susednom državom? Ili državama, pošto nije ovo prvi put da je problem samo sa Hrvatskom. Mi te probleme imamo, pa imamo i oni su mnogo čemu nasleđeni. Pitanje je kako se ko odnosi prema rješavanju tih problema. Ja se plašim da ova retorika koja dolazi od ministra vojnog ne doprinosi rješavanju tih problema. Naravno, nalazi on sagovornike na hrvatskoj strani kojima isto prija ta vrsta retorike. Nažalost, ja sam jednom prilikom rekao da to kad ustaštvo gasite Vulinovim nastupima, to je kao da kad korov uništavate sa stajskim đubrivom. To vam neće poći za rukom. To nije, ne postoji tu ni dobra namera. Ali na kraju krajeva, niko nije toliko naivan da misli da je to sad Vulin sam smislio da ima tu retoriku i da je on to sam izmislio. On je Vučićev trbuhozborac.
Mislim, a na kraju krajeva to je pretnja iz prazne puške. On kaže da će, da njemu naređuje, kako ga on zove, vrhovni komandant, da li će ići u Jasenovac. Pa evo neka ide. Evo sad kad su mu Hrvati zabranili, ako je tolika faca, neka ide u Jasenovac da vidimo dok će stići. Ali od sveg tog njegovog slikanja i gluposti, na kraju krajeva, najviše problema imaju Srbi koji žive u Hrvatskoj. Te starice na kordunu, verovatno poslije svake njegove izjave, moraju da zaključavaju vrata koji inače ne zaključavaju. Deca u mešovitim sredinama. Srpska, verovatno veče pred odlazak u školu, moraju da saslušaju roditelje koji im kažu, ajde pripazi se sutra malo. Koga su to takve izjave, kog su Srbina oni spasile prethodnih 30 godina u Hrvatskoj? To naravno ne amnestira ni hrvatsku vlast, ni ekstremiste od njihovog ponašanja. Šta više? Ali kad zadužite Vulina da vam bude referent za Hrvatsko, da je sve moguće. Kad smo već kod toga, imali smo i posjetu hrvatske delegacije, odnosno Hrvatskog sabora Narodnoj skupštini Republike Srbije, pa i incident koji se desio sa Vojislavom Šešeljem. Pretpostavljam da ste i to pratili. Nekako ti odnosi između Srbije i Hrvatske, prosto se stiče utisak kao da nekom to odgovara, da to stalno bude tako na nekom turbulentnom terenu, da nikako se ne dozvoljava da se tlo smiri od tog zemljotresa koji je udario tu 90. godine. I kao što ste rekli, vrlo često naši političari nađu tamo sagovornike gotovo na isti, kao da su simetrični ili ono što bi rekli blizanci, pa se za čas dogovore kako da se posvađaju, a mnogo teže kako da nešto rade zajedno. Apsolutno se slažem s vama. Ali opet ja se plašim da je tu Šešelj samo klovn. Na kraju krajeva, ja mislim da bi Vučić trebao da odgovara zbog zloupotrebe starijeg bolesnog čovjeka u političke svrhe. Mislite da, dakle, direktno ima veze to što Šešelj radi u posljednjih nekoliko nedelja, dakle, da ne bi to mogao sam, da nema tu vrstu podrške. Evo sad ćemo vidjeti kako će proći taj miting u Hrtkovcima koji je najavljen, a država ga zabranila, on će se, koliko sam shvatio, ipak desiti, jel? Pa to su bliske veze. Mislim, na kraju krajeva Šešelj netko se okrene oko sebe, svi njegovi najbliži saradnici su na čelu ove zemlje. Od Maje Gojković do Vučića, jedan nesrećni Toma ispod negdje na krivini. Opet imamo tu koaliciju koja je bila davno, ako se sjećate, jula SPS-a i SRS-a. Opet je to isto društvo. Ali su samo zamenili pa uloge? Da, to je taj isti cirkus, isto menažerija. Nema tu neke razlike. Ne uljaju u tome. Što hrvatski političari daju više značaja i čine, oživljavaju neke ljude u Srbiji koji bi inače bili neprimetni. Pa ko bi primetio Šešelja da nije takvih njegovih izjava i davanja značaja Hrvata koji kažu, ovaj kaže, pa dobro, možda i nisam tu zastavu gurno, a važno da se napravi efekat. Ovi tamo kažu, jeste, imaš efekat. I nekako svi zadovoljni, da. Kakva je, inače, kad smo još kod toga, kako se vama čini bezbednost u regionu? Dakle, stalno se o tome govori i naravno da su uvek u centru gotovo svi koji ovde žive, i Srbija, i Hrvatska, i dešavanja u Bosni, i dešavanja na Kosovu, pa i u Makedoniji. Kako vama to sad izgleda? Imali potencijalnih mogućnosti, ne daj Bože, za neki novi konflikt, kao što je to rekao Jean-Claude Juncker u Evropskom parlamentu, ukoliko Balkan ne bude krenuo ka Evropi, a čuli smo od francuskog predsjednika da neće skoro. Pa ima potencijala za gluposti na Balkanu uvek, naravno, i pogotovo ako zemlje vode neodgovorni političari i ako oni koji bi mogli da utiču na njih, to rade na način na koji je to rade, mislim, na Brisel. Bez obzira šta loše mislio, a mislim dosta loše o briselskoj administraciji. Na kraju krajeva to se dosta dobro vidi u Srbiji. Vi danas u Srbiji imate, ne gledajući da je podrška ulasku Srbije u Evropsku uniju, tu negdje varira oko 50%, ali generalno malo ko ima tople emocije prema, a nazovimo to prema Zapadu u ovom momentu u Srbiji. A zašto je to tako? Pa zato što sva režimska medijska mašinerija je usmerena anti-briselski, anti-zapadno, anti-evropski. Sve što je pod njihovom kontrolom, sve je usmjereno u tom smeru. A onda iza zavese on se dogovara i kaže sa mnom možete završiti stvari. I onda onaj drugi deo stanovništva koji je inače usmjeren, ajde tako kažemo, pro-zapadno, ne vrednujem da je li to dobro ili loše, samo probavam da razjasnim situaciju kako to izgleda iz mog ugla. Oni isto tako ne vole zapad, ali ovaj put zato što dozvoljavaju Vučiću da radi to što radi.
Tako da je to jedna perfektna oluja u ovoj situaciji. I onda kad imate takvu situaciju ovde, imate slične ljude na vlasti još nekim državama regiona, onda je sve moguće, onda mogu da se preigraju, onda možete da pošaljete voz negde, šta bi bilo da se neko nije setio iz Brisela da ga nazove i rekao mu i da mu kaže, nemoj ti padne na pamet, bre, to voziš dolje do dna. Neka stane u Raškoj. Pa da, i onda on stane. Tada je Marko bio pametniji, Đurić pa je sišao već u Rakovici. Sljedeći put mu nisu rekli da treba da... Da treba da siđe, da. Kako se čini inače strategija odbrane koju Srbije ima? Postoji li ona i na kakvim je nogama, dakle, i u kom smeru bi nas u bezbednostnom smislu takva strategija odbrane trebalo da vodi u budućnosti? Pa znate, ima ljudi koji kažu da činjenica da su sad na taj ubrzan način ubačeni ovi zakoni u skupštinsku proceduru, a paralelno s tim ide u javnu raspravu nova strategija nacionalne bezbednosti i strategija odbrane, da su tu malo zamijenjeni redosledi, može tako i da se kaže. Ali kad pogledate malo bolje šta piše u tim strategijama, onda vidite da je to u stvari sve jedno. Da u tim strategijama, koje nikad nisu bili neki fascinantni intelektualni dokumenti, uglavnom je to nešto okrugličasto, da niko ne može da te uhvati za to, takva je kod nas nekako tradicija pisanja, da se nikome ne zamerimo, od raznih udruživanja i asocijacija, svi su dobri, svi su fini i dajte da mi tu preživimo, da se vlast nikome ne zameri. Sad se otišlo korak dalje. Sad je ta strategija nacionalne bezbednosti, koja je sad ušla ili ulazi ovih dana u javnu raspravu, jedan ozbiljan kupus. To je dokument u kome je, ja ne znam kako su to pisali, šta su hteli da napišu. Ja sam poneo sa sobom, zato što nisam mogao da odolim, da vam citiram par stvari. Ovo izgleda kao neki seminarski rad na prve dve godine fakulteta u nekim oblastima. Kaže, recimo, moj utisak je da je ovo što je neka vrsta vrhunskog nacionalnog interesa u oblasti bezbednosti, to pitanje Kosova, kako se razvije, šta ćemo biti s tim, to je toliko impotentno ovde pominjano i kako je, reću vam par citata, recimo, oni konstatuju da je protivpravna, kako su rekli, protivpravno jednostavno proglašenje nezavisnosti teritorije koju administrativno obuhvata autonomna pokrajina Kosova i Metohije ne zasniva se na Ustavu Republike Srbije. Ajde. Oni to konstatuju u dokumentu koji se zove Strategija nacionalne bezbednosti. Dobro, to su mogli da pitaju i bilo ko građanina, je li tako? Slušajte da recimo šta kažu za NATO. Kaže, NATO nastoji da prevaziđe teškoće u pogledu obezbeđivanja adekvatnih budžetskih sredstava kako bi mogao da nastavi da se prilagođava promjenama u strategijskom okruženju. To je neverovatna stvar. Onda kaže, oko ove pokušaje transformacije kosovskih, takozvani kosovskih bezbednostnih snaga, oružane snage, kako ćemo se mi protiviti transformaciji tih, kako se nazivaju, kosovske bezbednostne snage u oružane snage. Mi ćemo se protiviti, to je kvalifikacija. A kad su se oni odlučili da naprave kosovske bezbednostne snage, ja sam bio načelnik generalštaba i otkazao sam dalje sastanke sa komandantom KFOR-a. Išao sam u Brisel na razgovore sa šefom vojnog komiteta NATO-a na tu temu. Sva putovanja koja sam imao u zemlje NATO-a sam prekinuo, koliko smo protestovali zbog toga i koliko smo mi kao vojnici mogli da uradimo iz generalštaba. Uradili smo da pokažemo da je to apsolutno neprihvatljivo. A oni kaže, mi ćemo se sad protiviti da to što je tada bilo, da se sad zove malo drugačije, a mi smo se tada bavili temama, čekajte, hoće tu biti kalibar 7.62 ili će biti neki drugi, da vidimo šta je to što vi tamo pravite. Ovi kažu, mi ćemo se protiviti tome. A što je najveći biser, ovo je, ima jedno poglavlje koje se kaže očuvanje srpskog naroda. To je vrlo interesantno. Pa kaže, razvoj demografskog potencijala je od primarnog značaja za Republiku Srbiju i njene građane. U skladu s tim preduzeće se intenzivno sistemsko delovanje društvenih subjekata u svim sferama demografskog razvitka. I to, povećanje nataliteta, smanjanje mortaliteta i migracije građana, unutrašnjih i međunarodnih. Pazite, radi povećanja radnog i fertilnog potencijala neophodnog za reprodukciju novih generacija. Ovdje kao se priča o mangulicama. Kakav je to rečnik? Šta je zapravo onda smisao takve jedne strategije nacionalne bezbednosti i iz kog razloga se ona donosi kad ste već, evo, citirali 4-5 potpuno neverovatnih stvari? Ne znam, možda ćemo otkriti kad i budu usvajali. Sve sa pišteljkom ili sa zvoncetom.
Među ovim zakonima o kojima smo pričali je i zakon o vojsci, odnosno to su promene zakona o vojsci. One su bile na dnevnom redu ili predviđene još u decembru mesecu prošle godine i sad se ponavljaju. Kako se vama čine određeni članovi koji će preživeti, odnosno ići pred ove promene u samom zakonu? Pa taj zakon se bavi preciziranjem nekih odnosa u vojsci i nije to sve loše. Neke stvari jednostavno moraju da se preciziraju, a posljedica su nečega što je pomalo opet nasljeđe i od vremena pre nego što je SNS došao na vlast, iskreno govoreći. Prebrza profesionalizacija i traljavo izvedena profesionalizacija i neformiranje i nesprovođenje koncepta koji je to trebao da podrazumeva, koncepta aktivne i pasivne rezerve, uvođenje podoficirskog kora, doveli su stvari do toga da se sad moraju stvari krpiti u hodu. I onda sad imate u mnogo čemu polurešenja, imate vraćanje. Ljudi čak razmišljaju kako će sprečiti odlazak oficira iz vojske i rešiti problem toga što više nema interesovanja toliko da ljudi apliciraju za posao profesionalnog vojnika, tako što će ojačati takozvanu funkciju moral upravi koja se bavi ljudskim resursima. Kao da to može tako da se reši. A smanjili im plate 10%. Pa vratite im plate, pa neće ići. A oni misle ako će im otvoriti molionicu ili kako se to već zove negdje u kasarni da se mole Bogu da će tako da ostanu, pa mogu da se mole Bogu i kad izađu iz vojske. Nije to ključno, da. To je pravo, naravno, ali dajte ljudima uslove, dajte im plate, dajte im te stanove da bi mogli pristojno da žive, a ne, Vulin se slika, kad vojska kupi 4 kamiona, on se slika. Kad padne avion i pogine pilot, onda neko drugi daje izjavu. Da li je baš to najveći problem ili je ključni problem i to što sam ministar nije služio vojsku ili to ne mora da bude? To ne mora to da bude problem, nevolja je u tome što on... Pošto se najviše on za to proziva, ali koliko vidimo ima puno drugih stvari koje su problematične u vezi s njim od samog nesluženja vojnog roka, ali tako? Ima mnogo ministara u Evropi u moderno vreme koji nisu služili vojsku, ima mnogo žena, nije to problem. Problem je u tome kako on radi taj posao. Zamislite danas situaciju da mi imamo i dalje regrutno obavezan način koje je to nekad bilo, da je obavezno služenje vojske. Pa zamislite vi da ste otac da treba pošaljete dete Vulinu sad. To je problem. On kad bi se bavio onim što mu je posao, kad bi dozvolio kompetentnim ljudima oko sebe koji nose uniformu da rade svoj posao, ali kažem, nije on jedinstveno, ima on prethodnika koji su imali slične tendencije, samo što je to kod njega stiglo na mnogo viši nivo, onda bi to bilo okej, ali on hoće da radi tuđi posao. On to jednostavno voli. On voli da obuče tu crnu uniformu i da se šeta ispred stroja. Kao što njegov šef voli da se sa džemperom slika negde ispred stroja gardista, to je jednostavno nepoštovanje toga. On, ako vide američkog predsjednika da u nekoj sportskoj jakni obilazi vojsku na nosaču aviona, to je malo druga priča. To ne moraš da radiš na Dedinju, da šetaš u džemperu ispred postrojenih gardista. Ne poštuješ ih tako. Ne poštuješ državu koju vodiš. Moram da vam postavim jedno pitanje koje će i biti formulisano više kao građanin. Ću ga postaviti, a ne kao novinar, zbog toga što su neki ljudi zamolili kada neko bude pričao na tu temu u razotkrivanju da ga to pitam. Pojedini ljudi dobijaju pozive za vojne vežbe. I rekli su da kada budem imao priliku, neko ko se u to razume, pitam kako je sada moguće da ako je vojska profesionalna, ljudi dobijaju pozive i idu na nekakve vojne vežbe. To se dešava, čini mi se, u posljednjih jednu godinu dana možda ili malo više od kako je to krenulo. Šta je tu zapravo ideja? Moguće. Ja sam pomenuo malo pre taj koncept rezerve. Pitanje je kako se generiše ratna vojska. Postoji kroz ljudsku istoriju i u 20. veku nekoliko koncepcija je razvijeno. Nekad srpska vojska je početkom 20. veka imala koncept drugopozivci, treći pozivci. Poslije su postojale jedinice različitog nivoa razvijenosti i sad je nešto slično. Pitanje je kako vi popunjavate te ratne jedinice jer je preskupo držati veliku stajaću vojsku u miru. Ali možda se desi neki problem da morate hitno da popunite, da imate mnogo više vojnika. Ne možete te ljude dovedete od nekog stroja, da pre toga ne znaju kako se drži puška. A nemate sad obavezno služenje vojske. Pitanje je kako to uraditi. Onaj ko se opredeli za profesionalnu vojsku mora stimulativnim metodama da dovede ljude u situaciju da su spremni da prođu vojnu obuku. Kako to može da se radi? Pa tako što i, ne znam, to uračunate u radni staž, svejedno je kod nas problem sa zaposlenošću. Tako recimo što ja sam se zalagao za taj koncept
nije prošao. Mislio sam da možemo ljude koji nemaju uslove da dođu u Beograd da studiraju materijalno, ne mogu to da plate, da ako pristanu da uđu u aktivnu rezervu, da mogu da budu smešteni, recimo, prostor Vojne akademije, ima tog prostora u neku kasarnu, da imaju obezbeđenu ishranu kao što imaju studenti na Vojnoj akademiji, studiraju te svoje fakultete, ali su potpisali obavezu da će kad to završe ostati izvestan broj godina spremni da budu deo aktivne rezerve i kad se pozivaju na vežbe, to je onda to, onda je oni vraćaju neki dug. To treba da se razradi na taj način, a ne ovako da to bude plašenje ljudi, neko se setio, nije im nije objasnio. To treba da se iskomunicira, da ljudima bude jasno zašto. Nema to veze sa tim što se Vučić posvađao sa svojim koalicionim partnerom Haradinajem. Ne bi trebalo da ima. Prvo to pomisle. Ljudi pomisle jer imaju loše, odnosno svi ovdje imamo loše iskustva i znamo čim te zovu na vojnu vežbu od 91. na ovamo, to znači postoji neki određeni problem. A još ako uporedimo to s ovim što vidimo u medijima, da je stalno priča o nekakvom trećem svjetskom ratu, o novom ratu na Kosovu, ljudi pomisle, aha, evo, pa zato me zovu. Pa naravno, pogotovo kad vide da im opet srbuju u salonskim cipelama u Beogradu, oni koji su i pre 20 godina pobjegli od rata, a neki drugi su išli da ginu. Naravno da su ljudi uplašeni. Kad vidite iste ljude da se bave zaštitom srpskih interesa, ja mislim da Srbi, van Srbije je sasvim izvesno, a i u Srbiji, mole Boga, samo da ih oni ne čuvaju na način kako su ih čuvali pre 20 godina. Dobro, da, to smo već mogli negde i da vidimo. Jedan od zakona koji, naravno, je medijima možda i najinteresantniji od svih ovih, to je zakon o bezbednostno-informativnoj agenciji, odnosno izmene i dopune. Malo čas smo samo napomenuli, pa bih voleo malo više da se pozabavimo tim zakonom. I tu smo rekli da se prilično velika ovlašćenja tim izmenama daju samom direktoru bezbednostno-informativne agencije. Zbog čega je to tako? Pa, ja mislim da je tu malo prošlo neprimećeno da je bila još jedna izmena zakona o BIA pre par godina koja je možda bila čak i delikatnija, koja se bavila metodama rada BIA. Ovim zakonom se uređuju neki odnosi u službi, neke od tih stvari su takve da za njih može da se ima i razumevanja, ali ono što je opšta tendencija, kao što smo malo pre rekli, kod tih zakona kako ih ova vlast sad usvaja, to je da se daje prevelika ovlašćenja vrhu ministarstva, političkom nivou, odnosno ministru kao političkom postavljeniku. Da on pod zakonskim aktima uređuje mnogo stvari. Daju mu se ovlašćenje, a da on posle radi stvari bez kontrole. Pogotovo sad kad je rasprava u usvajanju i izveštaja o stanju u tim oblastima izmeštena iz Skupštine i prebačena potpuno samo u odbor za bezbednost, koji može čak i da se zatvori za javnost i takve stvari, onda se čovjek pita u kom smeru to ide. Prevelika ovlašćenja, partijsko zapošljavanje, jer ministar odlučuje o svemu i koga će primiti, gdje će ga rasporediti, kada će ga premisliti, koliko će mu dati platu i kada će ga poslati na neki kurs. Pretpostavljam da imaju kriteriji kako primaju ljude i da taj kriterij baš nema veze sa interesima bezbednosti ove zemlje i interesima BIA. Dakle, prebacuju se praktično na kadrove sva ovlašćenja. Imali smo to recimo i u slučaju ministra prosvete koji je sad, na primjer, zadužen za postavljanje direktora svih škola. Ranije su to radili školski odbori. Dakle, nije ovo prvi put, nego prosto postaje jedan princip. To je filozofija kako ova vlast uređuje sistem. Mislim, oni posle, koliko su 6 godina na vlasti, zakone koje mijenjaju, neki od njih datiraju iz 96. osnovni zakoni. I nakon 6 godina vlasti, kažu, ovo sad mijenjamo hitno. Ko te sprečavao ovih 6 godina da tu nešto mijenjaš? Ali oni su morali da čekaju da neke stvari se malo ukisele, da ljudi se naviknu na to, na zvonce, na to da sad na čelu tih ministarstva mogu da budu ljudi čudnih kompetencija, da im se daju ovlašćenja koja nije prirodno da imaju, da u vojsci već jako dugo vremena imate potpuno zastoj u napređenju ljudi. To nije samo stvar toga da neko nosi tu zvezdicu više. Mnoge stvari su spregnute s tim, neke prinadležnosti. I nešto veća plata i napredovanje u službi. To je takva profesija da čovjek ako nema tu prohodnost, a zaslužuje je, sistem je tako napravljen, onda se on pita šta ja tu radim. Mislim da je prodavao hamburgere negde, do sad bi bio šef trojici prodavaca hamburgera. A ovo već par godina tamo ne unapređuju ljude i naravno da sad jača nezadovoljstvo tamo. Nezadovoljni su ti ljudi koji su na dnu te skale zato što su slabo plaćeni, zato što od njih očekuju da provedu ne znam koliko
kopnoj zoni bezbednosti ili bilo gde. Nezadovoljni su generali zato što čekaju tu još jednu zvezdicu pa će imati tu penziju nešto veću. A sve da je opet jedna filozofija da se vlada vede stanjem. Jer kad je vede stanje, onda su svi lojalni. I oni koji su trenutno na vede funkciji nadaju se da će oni biti ti. I oni koji nisu nadaju se, a možda ću biti ja. Kad nekoga postavi, onda je samo jedan srećan. A ovi se više ničemu ne nadaju. Da, ovako su svi u pripravnosti. Kada smo kod BIA, eto još jedno pitanje. Kako se vama čini kompletan rad BIA od trenutka kada je gospodin Gašić došao na čelo te važne institucije? Pa nemam ja veliki uvid u to kako oni rade. Ja znam da kad je on bio u ministarstvu, da su neki ljudi, ministarstvo odbrane, govorili da je on pokazivao veliki nivo interesovanja za to što radi i nije se odnosio nonšalantno prema tome. Kako radi u BIA, ne znam, nisam pratio, nisam nikad bio u toj instituciji, pa nemam uvid u to. Ono što vidim ovo kako se stvari uređuju kroz papirologiju, kroz zakone. Nemam dovoljno elemenata da budem više kritičan ili više afirmativan, a bez argumenata to ne bih radio. Pa. Dobro, i bolje je tako, dakle, da ne budu neke paušalne ocene, a vrlo su važni ovi zakoni. Među njima je i zakon o proizvodnji i prometu naoružanja i vojne opreme. Tu smo imali, malo čas ste to delimično i pomenuli, dakle, neslaganje sindikata vojne industrije koji se protive ovim izmenama i dopunama. Šta sindikatima tu zapravo smeta? Pa, privatizacija vojne industrije je uvek bila delikatna tema. Ona je sprovođena u zemljama istočne i centralne Evrope. Kod nas je taj proces na neki način nešto zakasnio i stigao je sada. Ne verujem da naši sindikati imaju tu vrstu istorijskog pamćenja da je privatizowana vojna industrija, pogotovo sa stranim kapitalom, poslednji put ovde bila pre Drugog svetskog rata, kad smo imali jednu staru Jugoslaviju, kad smo imali strani kapital. Ljudi koji se bave tom oblašću kažu da to nije bilo baš srećno rješenje. Da smo bili tada maltene pod prinudom da proizvodimo veći broj aviona nego što je vojsci trebao, zato što je interes stranog kapitala bio takav. Mnogo, mnogo problema je tu bilo, ali ne vjerujem da sindikati sad razmišljaju na taj način istorijskog sećanja i pouka, nego ljudi gledaju poučeni kako su druge stvari privatizovane u ovom društvu, šta se dešavalo s radnicima. Da radnici jednostavno u jednom momentu postanu višak, da nema ni posla, da su plate mizerne, da nema programa socijalnog zbrinjavanja, prevremenog penzionisanja i da su njihova prava vrlo ugrožena. S te strane gledano, njihova reakcija je potpuno očekivana i potpuno razumljiva. Ne vjerujem da je neko napravio neki pokušaj da stvar dobro razjasni, ali ja generalno nisam protiv privatizacije u bilo kojoj oblasti, pa ni u oblasti industrije, a posebno vojne industrije. To jeste delikatna stvar, treba je pažljivo pristupiti i onaj koji je pisao ovaj zakon je u nekim elementima vrlo pažljivo i pristupio, ja bih rekao. Oni su definisali da u toj grupaciji koja se nekad zvala Zinvoj, odnosno koja objedinjuje firme koje su iznedrene iz državnog vlasništva, da tu strani kapital ne može da bude više od 49%, pa onda opet jedan učesnik da ne može više imati 15%. I zakon je tu, nije na lošem tragu. Međutim, ljudi koji su zaposleni u vojnoj industriji znaju da to što piše u zakonu i ono kako će biti implementirano ne mora da bude u bilo kakvoj korelaciji. Kad bih ja bio zadužen da taj zakon unesem u skupštinsku proceduru, trudio bi se mnogo, mnogo više da garantujem tim ljudima izvestnost njihovih radnih mesta, poslova i svega ostalog. Jer oni i itekako dobro znaju da, pogotovo zbog činjenice da zbog problema zaštite na radu, da su vrlo česte pogibije i stradanja i povrede u vojnoj industriji, da to, ako bude tako se nastavilo, da možda bude samo još gore, zato što je interes kapitala iza interesa svega. A ti ljudi su usmeravani sve ovo vreme da rade u posebnoj industriji, da je to izuzetno važno za odbranu zemlje, tako su našpanovani, tako su postavljeni, a odjedno se prema njima odnose kao da su oni radnici u bilo kom drugom sektoru. To ne znači da su drugi radnici manje važni, ali ovi su tako usmeravani da to zaslužuje posebnu pažnju. I plaše se, a moglo bi da se desi i u ovom zakonu, ako postoji neka manjkavost, ja se plašim da on se ne bavi previše interesima vojske. Ceo sistem je, kao i vojno školstvo, postavljen tako da se ne bavi šta je najvažniji interes, a najvažniji interes je šta treba vojsci da bi mogla da brani ovu zemlju. Nego da li će tu biti kapital ovoliki ili onoliki, koliko će tu biti profit, ko će koliko da zaradi. Vojska bi morala da ima u oblasti vojne industrije zlatnu akciju, ako tako može da se kaže.
da ako vojsci nešto treba, to mora jer je to u interesu odbrane zemlje. A ne zato što mora da se da SDPR zaradi neke pare, a pogotovo kada SDPR-om vlada opštinski odbor SNS i ZM. Da li nam, recimo, u tom smislu trebaju, stalno to slušamo u vestima, i avioni iz Rusije i evo sad dobijamo neko naoružanje, odnosno avioni iz Belorusije, malo pa nam ne pomažu Rusi oko toga, opet s druge strane državna neka politika, bar zvanična je da se i sa NATO-om održavaju dobri odnosi. Mnogi ljudi se pitaju zašto se mi naoružavamo ako nemamo neke određene probleme, da li je to samo deo nekakvog sistema ili se to s namerom nekom ističe kao jedna od najbitnijih vesti kad dođe tog dana je da smo dobili neki avion iz neke od ovih zemalja koje sam naveo. Prilično očigledno da se ja u malo čemu slažem sa ovom vlašću, ovim režimom i ne podržavam ih uopšte, ali svakako ja nisam protivnik naoružavanja Vojske Srbije. Ako se to radi smisleno, utemeljeno i ako to treba. A u oblasti vazduhoplovstva svakako treba. Tu je zastoj strašan. Desetinama godina unazad tu nije bilo odgovarajućih investicija. Iako je nabavka borbene avijacije moguća i ako je to nešto što će promeniti stvari, a trebalo bi, ja to i tekako podržavam. Ono što je problem, to je netransparentnost te priče. Svi mi znamo da kad je vojna oprema i naoružanje u pitanju, da neke stvari ne treba da budu do kraja transparentno. Ali ovdje nema šta da ne bude. I te kako to treba. Pitanje je samo kakvi su rokovi, koliko to košta. Da li imamo ceo paket? Ko će na tome da leti? Da li imamo pilote? Da li su obučeni? Kako ćemo da ih obučimo? Na kraju se to pretvorilo u neko slikanje. Išli smo tamo, Rusi nam dali, Rusi nam poklonili. I to je na brk nekog čovjeka pojedinca. Oni poklonili jednom čovjeku. Tako se to predstavlja. Ali ima tu još jedan drugi set o kome se govori. To je uzimanje nekih tenkova i nekih oklopnih vozila. A to stvar izgleda tako da to nije vojska definisala da je to treba, nego otišao neki političar tamo i pitao Ruse šta imate viška. I oni rekli šta će sad ovi generali, kaže pa dobro. Evo nosi ovo. Znači, mi imamo 212 tenkova, to je sve ono što valja od onoga što smo zatekli i to je u 4 brigade kopnene vojske. Ja njih pitam koliko od tih tenkova je u voznom stanju, koliko mogu da pokrenu. Pitam ih koliko imaju obučenih posada, pitam ih koliko imaju vozača. Pa tek onda neka vide da li im trebaju drugi tenkovi i šta će s njima. Ili to je samo politički poen, imamo još, ne znam, 20 tenkova. Kaže, uvest ćete BRDM-ove. Pa mi ih, kao što oni kažu, nismo ih isekli. Parkirali smo ih kao remontnu rezervu u Smederevskoj Palanci. Ne znam šta sad rade s tim. Da li golubovi sigraju po njima ili paze na to. Oni će dovesti nove BRDM-ove, nove, stare, proizvedeni su 60 neke godine. Doveše to od Rusa. A ko će to da upotrebi? Koje će izviđačke jedinice to da voze? Jer oni znaju kakva im je informacija u tim brigadama. Koliko imaju izviđačkih jedinica tamo? Koga će to da preuzi? Što malo ne razmišljaju šta nam treba. Da li nam trebaju vozila tipa Patrije i takve stvari ili nam treba ovo? Ali da slušaju ljude u uniformi, oni bi to znali. Jer ovi uniformi sigurno će im reći šta. Samo da ih puste da im kažu to što misle, a ne da ih stalno udaraju pušima i da kažu neće biti čina ako... Ako se to ne obavi kako treba. Da pređemo malo sad i na politički pristup koji će Narodna stranka najprije imati prema ovom setu zakona. Narodna stranka u parlamentu ima 3 svoja poslanika. Vi kao potpredsjednik Narodne stranke i stručnjak iz ove oblasti, pretpostavljam da ste i razgovarali sa njima i vi lično i članovi predsjedništva. Pretpostavljam da će Narodna stranka imati neke amandmane. Šta će biti neke ključne zamerke poslanika Narodne stranke ako stignu do reči u amandmanskoj raspravi na ovaj set zakona? Dobro ste to postavili, ako stignu do reči. Oni će diskutovati koristeći neke od ovih argumenta koje sam ja ovdje iznao i ne samo to. Mi naše poslanike ozbiljno spremamo za sve oblasti, tamo pa uključujući ovo. Mi su formirali resorne odbore, ja vodim resorni odbor za odbranu i bezbednost. Naravno, proučili smo sve zakone i što bi se reklo, dali smo municiju našim poslanicima. Pitanje je koliko će to biti rasprava u demokratskom maniru, koliko će biti situacija nešto da kažu. A kad dođe do glasanja, znamo kako se glasa. Biće zvonce i glasat će se, ali bilo važno da ljudi čuju šta to nije dobro. Važno je bilo da čuju ljudi koji su zaposleni u sistemu odbrane, da ima neko ko razume njihove muke i nevolje tamo. Važno je bilo da oni koji treba da pošalju decu sutra u vojnu školu, da znaju šta se to u stvari dešava, u kom smeru to ide. Ja svakako ne apelujem da ne treba da ih šalju,
Ali ne treba imati lažne nade. Na kraju krajeva, možda do momenta kad završe tu školu, možda će stvari biti bolje. Ovih dana je svakako aktuelna i priča oko opozicije, dakle da se sad malo, odnosno u potpunosti prebacimo na ovaj politički deo. Vi kao potpredsjednik stranke nećete moći da odete odavde, a da vas to ne pitam, vi znate da je nama novinarima to najinteresantnije. Dakle, šta se dešava u tom pregovoru opozicionih stranaka, najpre u ovom delu koji se tiče razgovora između koalicionih partnera sa beogradskih izbora, dakle Dragana Đilasa, Pokreta slobodnih građana i Narodne stranke. Videli smo da su ljudi iz Pokreta slobodnih građana, tačnije njihov predsjednik Saša Janković, je rekao da je za njih neprihvatljiv taj predlog zajedničkog nekog saveza koji je predložio Dragan Đilas. Predsjednik Narodne stranke Vuk Jeremić je rekao i juče i pre dva dana, čini mi se, na dva različita medija, da je siguran da će doći do stvaranja nekog saveza. Kakvu poziciju tu ima Narodna stranka i kako vama izgledaju ti pregovori? Čini se da vi nekako pokušavate da stišavate i da gasite možda vatru u tom delu, što je nekako ste radili, čini mi se, i pre izbora, pre pravljenja te koalicije. Imamo taj kontinuitet nastupa na građanju jedinstva u opozicionom frontu i pre beogradskih izbora, kad nismo ni znali ko će učestvovati, zato što smo potpuno svesni da razlike koje su ideološke prirode ne treba da budu prepreka u zajedničkoj borbi za vraćanje demokratije u Srbiji, jer ona je ozbiljno ugrožena kroz vlast SNS-a. Mi ne izlazimo u javnost sa tim šta je problematično, nego sa onim što je okej. I mislimo da je to konstruktivan pristup. A ono što mislimo da bi moglo da se popravi kroz razgovor, da dođemo zajednički boljih rešenja, to saopštavamo ljudima s kojima razgovaramo, koji imaju drugačije poglede, i mislimo da je to put da bi postigli dogovor, a ne da ga ne postignemo. Ja sam uveren da i ostali učesnici u ovom razgovoru, koristeći različite metodologije, žele istu stvar, a to je da ostvarimo to jedinstvo. Ja verujem da je ono moguće. Siguran sam da će Narodna stranka biti deo dogovora. Neke stvari ćemo rešavati u hodu, neke probleme će otvoriti vreme, ali nisu to stvari koje su takve prirode i takvog značaja da treba da budu prepreka okupljanju opozicije u zajedničkoj borbi za vraćanje demokratije, jer to je svrha političkog angažovanja. Nije svrha političkog angažovanja u tome da podelimo neke tantijeme kojih i nema, pa mi smo opozicija. Nadam se da nećemo promeniti mišljenje ni ako jednog dana budemo vlast. Što se tiče Narodne stranke, rekli ste da za vas niko nije tu problematičan i čini se da svi drugi imaju nekakve uslove ili preduslove. Narodna stranka ih do sada nije pokazivala. Dakle, u nekakvoj širini te opozicione scene za vas su prihvatljivi svi oni ili većina onih stranaka, koliko sam ja shvatio, koji su zaista iskreno sa ove strane udaljeni od vlasti Aleksandra Vučića. Mi smo to definisali davno i ostali smo pri tome. Mi smo spremni da zajednički radimo sa svima koji nisu spremni da uđu u vlast sa Srpskom naprednom strankom, odnosno s tom koalicijom JUL-a, Srpske napredne stranke, Radikala i koga već tu ima, SPS-a, u ovoj fazi transformacije. Ostalo još, evo, namerno sam za sam kraj ostavio jedno pitanje koje vama možda može da deluje, meni deluje dosta interesantno, a šaljivo, pa zbog toga nisam hteo da ga mešam sa ovim ozbiljnim temama. Da li dobijate pozivnice da idete malo u Sava centar na određena dešavanja koja se tamo zbivaju? To nisam hteo da vas pitam dok smo pričali o samoj vojsci. Da li se pojavljujete tamo? Vi ste ipak bivši načelnik generalštaba. Ja moram da kažem da je kabinet načelnika generalštaba na tu temu veoma ažuran i pedantan. On redovno šalje i meni te pozivnice, kao verovatno i ostalim kolegama koji su bili u vojsci na takvim pozicijama ranije. Ja se ne odazivam tim pozivima, jednostavno nemam ni vremena, ni strpljenja, ni inspiracije da slušam Vučićeve i Vulinove elegije i monologe. Imam šta pametnije da radim. Ja mislim da je prostor za razgovor otvoren kad je bilo koja strana spremna za razgovor, a za slikanje, da budemo menažerija u njihovom cirkusu, ne vidim potrebu za tim.
ja uglavnom se pristojno zahvalim i kažem da nisam zainteresovan da se vidim sa predsjednikom i to tako prođe. Taman onda da vas pitam još i ovo, da li ste od 2012. nekada dobili poziv da pomognete, date nekakvu konstruktivnu kritiku, predlog i tako dalje, s obzirom da ste bili na tako važnom mestu, ne mislim samo od političara, nego i same vojske? Da, pre par meseci je načelnik generalštaba pozvao bivše načelnike i zamenike na razgovoru koji je zamišljen tako da nam se predstavi u kom smeru to vojska ide, šta se radi i da i mi možemo nešto da kažemo. Ja sam mislio da je to korektan poziv, ako je data prilika nešto da se kaže, uz međusobno uvažavanje, ja sam se odazvao na taj poziv. Na tom sastanku nije bilo političara, razgovarale su aktuelne ljudi koji trenutno vode generalštab i mi koji smo to nekad radili i to je bilo uz uzajamno uvažavanje. Ja sam kolegama rekao šta mislim, oni su saslušali da li će nešto uzeti u obzir ili ne, ali poštujem takav odnos. I nedavno su me pozivali na nešto slično, ja tada nisam mogao, a poslije kad sam saznao da je tu bilo i političara, onda sam shvatio da mi tamo nije bilo ni mjesto. Jer oni mogu sve da pokvare, kao što se... Pa mislim, ja ne, to je jednostavno tako. Ja sam, kao što je poznato, imao problem sa neprirodnom pozicijom i značajem političara da se bave sa sistemom odbrane, sa nivoa s kojim ne bi trebalo da se bave i sa tim pristupom da ne uvažavaju profesionalno mišljenje o nekim stvarima, čak i za vreme vlasti, koja je to bila kad sam ja bio načelnik generalštaba na kraju krajeva, zbog toga sam i prestao da budem načelnik generalštaba. Generale, hvala vam na gostovanju u emisiji. Želim vam puno uspeha i na privatnom i na poslovnom planu i nadam se da se uskoro vidimo kada bude ponovo nekih važnih tema koji su u vezi sa vašom profesijom, ali svakako vas neće zaobići ni ova politička pitanja. Hvala, ja se nadam da ćete pozivati i neke druge ljude koji imaju drugačija mišljenja. Meni je žao što i ovom prilikom nije bilo ljudi sa druge strane s kojima bi mogli da ukrstimo ove. Mogao da ukrsti mišljenja o ovim stvarima, koliko čujem, oni se ne odazivaju, to je šteta. Tako je, dakle, ja moram da kažem na samoj završnici uz još jednu zahvalnost gospodinu Ponošu na gostovanju, da smo mi pokušali u ovoj emisiji da pozovemo nekoga iz vladajuće strukture, nekoga od poslanika, iz ministarstva i same Srpske napredne stranke, ali oni jednostavno ne kažu ni hoćemo ni nećemo, prosto nam se ne odazivaju ni na kakve pozive. I s te strane nismo imali priliku da čujemo kontraargumente. Poziv naravno i dalje stoji i tu nema nikakve sujete kada sam u pitanju ja, pogotovo kada je u pitanju naša Balkan TV. Uvek mogu doći ljudi iz vlasti i reći svoje stavove. Do tada vi nastavite da pratite Razotkrivanje. Mi se nećemo zaustavljati. Ovo je bilo 20. put da smo bili zajedno i dakle, uskoro će i na Facebook stranici @razotkrivanje sa Markom, mislim već sutra, biti i ova jubilarna 20. epizoda i naravno mi se vidimo sledeće sedmice. Još jednom da podsjetim, dakle, našu Balkan TV, nažalost, više ne možete da gledate ni IPTV-u, ni na IPTV-u, dakle, eto, zahvalili su nam se i oni na saradnji nakon KDS-a. Zašto je to tako, ja vam neću reći, dovoljno ste pametni da znate zašto je to baš tako. Vidimo se sledeće sedmice, svako dobro.